ostatnio zostaje. Pozdrav. Marko, zadržio, sad kako ćemo se smestiti to? Zadavi ga, zadavi ga, on to zaslužuje. Novi život dobio. Autobus pred sam put. Sve će bude, bit će sve na YouTube-u, tako da znate. Mani tu. Stranjaj toga, brate moj. Aljoša, šta se zvao, Aljoša? Gračanica. Prečila ova gradnja nekih objekata oko jezera. To je redko, mislim. Ne, kaj zelo što? Mark, slaži me, dvoje slažu, ne jedan. Ne može da, ne može da stane, ne može da stane u boksu. Ne. Daj, vidi. A ti momci što oni izlaze da? Šalim se. Ne, on ostaje kao poklon tamo. Čekaj, čekaj. Pa jo, Marko. Hm? Si, ako slikaš ili snimaš? Snimam, snimam. A, snimam? Čisto, evo i ja da se uhvatim. Loši profil, duše, ali nema veze. Kako kažeš? Loši? Da, loši, loši. Ajde, brzo, Lenac! Pojačaj! Ne tu, ne tu, malo se dalji, malo se dalji, šta dodajte ga na 2 metra, dodalji se malo, desno! Mi desno! Dobro jutro, Marija. Zaživi se desno! Dođe se slikam, dođe ti dam još jedan paket i ti se slikam, ajde. Čekaj, dam. Stanite, neću se. Ajde. Ajde, Maro, ajde, djevojčice, ajde. Pa ćeš nam mahnuti? Si da na moj, Maro? Ne. Ajde, daj da se slikam. Samo momenat. Samo momenat da se tehnika. Jel ga, refleksije neš moći. Da, ali ja hoću. Akcija ništa da se može zaustaviti. Akcija ništa da se može zaustaviti. Subota danas. Je na ponuću. E, klinci! Dođi vamo! Nisu naše! Nisu naše! Nema veze, daj! Nema veze, daj! Kaži Srbi! Nema veze, nema ništa, ja priča za uzme. Mark vodi. Profesore, kako se zove ovo mjesto? Starogradsko. Starogradsko, u starom gradsku smo. Tu su pobili oni žeteoce. Aha. Njih, ne znam koliko je bilo, ubili su dok su bili u žetvi jula, ne znam tačno koje godine ono biš. A ovo je ovde zgrada mesne zajednice. Je li profesor, je li ovo zgrada mesne zajednice? Ne, ovo je škola. Dobro, u školi smo, donosi se paketići. Samo na suvom, ovo na suvom. Nema nikog sad. Pa sad će doći. Doći, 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 ima ključ, učitelj ili šta već. Sad
sad ću stola, evo stola, idem. Dobro, ga nisam. Skoncentrišite paketiće na jedno mjesto, da se raštrkajemo. Ajde, ajde. Ćao, klinci. Uzmi poklone ove i otvaraj tamo u školi. Uzmi. Ajde, jel teško? Evo jedno kinder jaje. Evo i tebi jedno kinder jaje. Ajde, da malo poklanjamo se sada za Božić, jeli? Kako se kaže? Hvala. Kako se zovete? Ja sam Đorđe. Ti si Đorđe, a ti si? David. David. Bravo. Super, koliko imate godina? Ja imam 8. A ti? I ja 8. U, super. Dobar dan, dobar dan. Hvala, hvala. Ćao, ćao! Ćao svima! Koji ste razred? Četvrti! Četvrti? Vi ste veliki, ovo je za malu djecu, nije za vas. Šalim se, šalim se. Dobro. Evo još onda da donesemo. Ajde, man. Dobar dan! Dobro, recite vi meni da vas ja pitam nešto. Jel vi volite slatkiše? Da! A šta najviše volite? Šta najviše volite? Čokolade! Euroknej! Igračke, igračke! Igračke? Dobro. Ima za svakog po nešto. Dobit ćete sad paketić i kako dobijete paketić idete tamo, nastavljate pored autobusa. Pored autobusa i prođete dole, može? Za ko dobije paketić ide pored autobusa. Ide dole, ajde. Peke kurbi to ove maleske. Ajde, ajde, bravo. Idi ko pate. Ajde, polako na. Evo paketić. Bravo. Ne, ne, tamo, tamo. Kako se zove? Viktorija. Što? Je bila. Recino. Ah, tu ga tamo. Mislim su žabari ovdje. Da. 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 Da.
Koji su ovi, Ljubo? A? Šta su? Ovo ovdje, raščenuto drvo. Je dud koji je kao Sveti Sava posadio. Vidiš?